Dobro jutro, još jednom nastavljamo jutarnji program, 9 časova, idemo malo na političke teme. Danas malo kraće trajamo, odnosno kasnije smo počeli da se malo odmorimo, šalimo se. Počeli smo na vreme. Imamo dovoljno vremena i, kao što sam rekla, političke teme. Sa nama su gospoda Miljan Damjanović iz Srpskih radikala i Aleksandar Cvetković iz Srpskog pokreta obnove. Pričamo malo i o, naravno, jučerašnjem obraćanju predsednika Vučića, o stanju, naravno, u zemlji i konstantnim, možemo tako da kažemo, slobodno napadima na Republiku Srbiju, što iz regiona, što iz sveta. Jasno nam je odakle pritisci stižu. Čuli smo da Francuska i Nemačka pre svega zahtevaju da Srbija pristane na ulazak Kosova u Ujedinjene nacije i da će se Srbija suprotstaviti tome. Da li je to put u ovom trenutku gde ima mesta za razgovore sa najvećim evropskim silama ili jednostavno dijalog ostaje po strani? Dijalog mora da bude prva opcija i, što se kaže, do kraja jedina opcija. Srbija nije zemlja koja je ratovala zato što je nekom to palo na pamet ili se nekad prohte. Mi smo čak i tih 90-ih, podsjetimo se i Rambujeja, do kraja pokazali želju za dijalogom i da pregovaramo. Ali onog momenta kada dođu te velike sile i kažu mi ti uzimamo sve i ne dajemo ti ništa, onda ti ostaje da se braniš. I ono što kaže predsednik države, mi ćemo se boriti dijalogom, ali bude li došao moment da moramo da se branimo, mi ćemo se braniti i zato je on po tom pitanju dobio podršku nas, srpskih radikala. Nažalost, politika Srpske radikalne stranke, da je preko 20 godina govorim ovom narodu, da iz Evropske unije stiže rečnik uslovljavanja, pokazao se tačno. I to nije sada samo, kažu, pale su maske, pale su odavno maske. Sad je samo agresivni deo postao još jači, još intenzivniji. Što se vidi kroz izjave ambasadora tih zemalja u Srbiji. Imamo ambasadora Nemačke koja je odmah došla i rekla je na prvom svom obraćanju nema veze između Ukrajine i Srbije. Znate, dole je na Kosovu bila humanitarna katastrofa. Već dokazano hiljade puta da je Račak bio namešten i sve što se ostalo dešavalo. Za nju smo mi i dalje agresori i to je njihova zvanična politika. Isto američki ambasador koji se obraća sa rečenicom zaboravite više na Kosovo. Postoje dve ključne stvari. A to je šta je to što u ovom trenutku narod Srbije želi. Narod Srbije je više puta i na izborima i svuda pokazao svoj jasan stav. A i kroz ove analize sada možete videti da prvi put posle dugo vremena je podrška prema Evropskoj uniji potpuno pala. Ja sam lično kao potpredsednik stranke pre 2 dana bio u Pomoravskom okrugu. Obišao sam pored toga i 2 naselja, kratko ću samo da kažem, u Jagodini, Kočino, Selo i Ribare, i razgovarao sa građanima koji i tekako pomno prate dešavanja, to su vredni ljudi, neretko rade i po 2 posla. Uplašeni su, zabrinuti su za buduća dešavanja sa mojim kolegama iz Jagodine, potpredsednikom Marijanom Janković i predsednikom Darkom Petrovićem. Oni su me vodili da razgovaramo s ljudima. I otprilike ista ta priča, pa dokle više, šta mi to treba da uradimo da bi oni prestali da nas, reći ću kako i kažu, maltretiraju. U jednom intervju predizbornom ja sam im rekao, evo da ima problema. Novinar je postavio pitanje i rekao je, vi ste de facto protiv Evropske unije. Ne, nisam de facto. Ne ja, niko iz Srpske radikalne stranke. Sam rekao, evo neka pokažu da žele, oni kažu prijateljski, partnerski, pa povucite priznanje nezavisnog Kosova. Ajmo dalje. Prestanite se uslovljavanjima. I prihvatite činjenice koje Srbija iznosi i koje su istinite. Tako je, da razgovaramo. Mi iz Srpske radikalne stranke smo čak i izneli plan rešavanja problema Kosova i Metohije. Evo vam potpuna autonomija. Sve po rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Vi ste nas bombardovali bez pristanka Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. A mi smo, evo, poštujemo tu rezoluciju koju ste doneli, koju ste vi potpisali, koju ste vi nama predočili. Ima i briselski sporazum. Sve u redu, ovo sve prihvatamo. Ajde da vidimo sada da sednemo.
potpuno autonomija, da, ali teritorijalni integritet apsolutno ne mora da se poštuje. Ajde samo da pogledamo jučerašnje obraćanje predsednika Vučića, jedan prilog, i nakon toga da se vratimo na razgovor. Čuli smo i predsednika, čuli smo i naše goste pre nego što ćete vi da dođete, kada smo dosta polemisali o tome gde je bolje, da li u Rusiji ili u Evropskoj uniji. Jedan naš gost, prozapadno orijentisan, kaže da je u Evropi sve u redu, dok opet drugi kažu da je u Rusiji sve u redu. Kako će to uticati na nas? Da li je baš u Evropi sve u redu? Znate kako, ja bih voleo da je kod nas sve u redu. I ako je kod nas sve u redu, onda, znate, možemo da gledamo susede. Ali utiče i ako nije tamo sve u redu. Ne, naravno, jer je ceo svet sada povezan i to se pokazuje u svim segmentima, ne samo u ekonomiji, nego i u politici i u odnosima među državama. Ja sam, eto, igrom slučaja bio u Bugarskoj prošlog vikenda, gde sam zatekao, da tako kažem, celu onu atmosferu oko puštanja u rad gasnog interkonektora između Bugarske i Grčke. To je izuzetno značajno za te zemlje. Međutim, naravno da je to značajno i za Srbiju, zato što ćemo, daj Bože, i mi dogodine se prikačiti na taj gasovod. Ono što je bitno u tom kontekstu, što je rečeno u prilogu koji je prethodio, to je ta bezbednost i energetska sigurnost i svaka druga sigurnost Srbije. Mi zato insistiramo na tome da ove priče koje gospodin Damjanović je rekao da 20 godina srpski radikali pominju i pričaju i opominju, da tako kažem. Međutim, problem je u tome što, znate, možemo pričati priče i možemo imati argumente kojima branimo te svoje stavove. Međutim, hajde pogledajmo malo istinu. Kada govorimo o silama Evropske unije, kada govorimo uopšte o politici Evropske unije, mi stalno prenebregavamo i naši građani često nemaju taj podatak pred očima koliko je sredstava iz predpristupnih fondova iskorišćeno upravo za razvoj, na primjer, poljoprivrede. Koliko je naših građana, da tako kažem, imalo neposrednu korist od toga, a koliko je tek onih koji su imali posrednu korist? Koliko je naših kulturnih dobara obnovljeno sredstvima iz fondova Evropske unije? Koliko je naših državnih projekata, da tako koliko kažem? Koliko je i stranih direktnih investicija najavio naravno, sam predsjednik? Naravno, tako je. Ali ja govorim bukvalno o donacijama Evropske unije. Znači, druga stvar je to ulaganje u privredu, gde zaista svaki privrednik, pa i zapadni i neki istočni, imaju svoje interese i prepoznaju koje konkurentnije tržište da dođu da uloži. Zato je bitno da kod nas bude i stabilno na ekonomske situacije. Niko neće da ulažu u nestabilnu zemlju. U tom smislu imam pitanje. 12. oktobra zaseda Evropska komisija koja će doneti izveštaj o proširenju na godišnjem nivou. Šta mi možemo očekivati? Mi ne možemo očekivati ništa i to je bre bajka više za građane Srbije. Znači ovde samo ovde moram da... Kako mislite bajka? Samo jedna jako bitna stvar. Čekajte. Šta mislite da oni nama ne žele kod nas? Ne, ne, ali samo moram da reagujem. Molim vas, pomenuli ste malo pre jednu veoma bitnu stvar. Kažete, mnjenje građana, odnosno mišljenje, građani su pokazali i naš narod je pokazao. Mi od 2000-te imamo građane koji na izborima biraju da je ova država kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. Kada govorimo o kandidaturi za članstvo u Evropskoj uniji, mi apsolutno moramo da počnemo da razmišljamo o jednoj stvari. Vi kada hoćete da postanete deo nekog kluba, nekog društva, nekog udruženja građana, vi pristupate tome i vi čitate taj program, recimo, i vi kažete, ok, ovo mi prihvatam to i hoću da ispunim sve one uslove koje su ispunili svi drugi koji su ulazili. U redu, to što je složeno. Ne, ne, ali moramo reći građanima. Ne možemo stalno govoriti o pritiscima, uslovljavanjima i ostalo, jer prosto činjenica je kada želite da postanete deo nečega, vi morate da prilagodite sebe tom nečemu. To trebaju da kažu predstavnici političkih stranaka u kampanji. A niste. Vi ste na listi Srpske napredne stranke. A i mi nikada, o tome govorimo 30 godina. Pa da, ali vi ste na listi jasno one govorimo stranke koja ne govori na taj način, a ni sam predsednik države. Ali ne bi sad ulazim u tu polemiku, nego sledeće. Znači, mi smo upozoravali. Mi nijednom nismo rekli nema saradnje sa njima. To je nenormalno, to je bilo samo bilo čovjek Srbije izložio tako nečemu. Znači, to nika Mikaza ne bi uradila. Znači, jednostavno, saradnja mora da postoji sa svim zemljama. Neko ima dobru tehnologiju, neko ima dobre naučnike, neko jednostavno ima jaku poljoprivredu. Sa svima treba sarađivati. Treba, naravno, dovoditi investitore. Pa investitori su dovedeni, pa evo upravo što je rekao i gospodin Vučić, pa jedna od stvari jeste zbog toga što imamo najjeftiniju struju
u regionu i što su maksimalno bili potpomognuti od države Srbije. Nisu došli samo zato što oni to žele ili vole Srbiju. Došli su upravo iz nekih svojih interesa. Našli smo zajednički interes. To je bitno za ovu priču. E sada, ovde se potpuno slažem sa vama. Ajmo otvorene karte na sto da vidimo šta kaže Srpska napredna stranka sa svim koalicijonim partnerima, šta kažu radikali, šta kažu ostali. A to je, gospodo, otvoreno da kažem, ako ste za Evropsku uniju, ali da to izađe i kaže Srpska napredna stranka, a ne koalicijni partneri. Aj, rekao znači je predsednik da smo na evropskom putu, čuli smo predsednik. Mi nismo politički neutralni, to je isto. To znači da ako ne možemo mi po svaku cenu. Mi moramo da uvedemo sankcije Ruskoj federaciji. Mi moramo da se odreknemo Kosova i Metohije. Niko to onda mi izađemo i kažemo ne, mi zato nećemo u Evropsku uniju, zato što oni to traže od nas direktno. Direktno. Svaki ambasador trenutno svih sila, i Nemačke, i Francuske, i Amerike, Ispanije. Kaže, i svih, iz Evropske unije, kaže, nemojte Španiju, zbog svog problema. Da. Grčka. Ja vam kažem. Ne znam. Pa ko vrši pritisak? Sad pričamo zašto, o zemljama koje nisu priznale. Ne, ne, upravo to kažem, znači, ali to su Evropska unija. Zašto je kažnjena sada Srbija da ne može da uvozi naftu iz Rusije? Zato što nije članica Evropske unije. Pa zbog Hrvata. Zato što nije uvela sankcije Ruskoj federaciji. Zato što nije članica Evropske unije. Pa i zato što su Hrvati kumovali to. Ali oni su ušli pre nas. Pa jeste, ali mislim, ako je merilo Hrvatska za ulazak u Evropsku uniju, onda zaista... Tog datuma, kada je upravo zbog tih pitanja. Drugo, apsolutno, finansijer nezavisnosti Kosova jesu zapadne zemlje. I oni ni jednog trenutka nisu rekli možemo da pregovaramo o nekim drugim stvarima. Njima je, kako oni non stop govore, dobrosusedski odnosi, put Srbije i Kosova ka Evropskoj uniji nikada nisu rekli zajedno u jednoj državi, uvek govore o nekoj drugoj državi i apsolutno tu se ne dovodi u pitanje. Znači, zbog tih političkih odluka Evropske unije, mi srpski radikali smo protiv ulaska Srbije, odnosno integracije s Evropskom unijom. Ali, Miljane, samo jedna stvar. Vi govorite o zemljama Evropske unije, ali ja opet kažem imamo zemlje Evropske unije koje apsolutno to ne traže. I nisu ni same priznale nezavisnost Kosova. Imamo s druge strane institucije Evropske unije koje vode pregovore o problemu Kosova i Metohije, pregovore, odnosno dijalog između Prištine i Beograda, što znači da nisu statusno potpuno opredeljeni. Jer vode pregovore, jer pazite, kada bi to što vi govorite bilo tačno, to bi značilo da je status određen te 2008. ili 2007. ili 2006. možda u Beču kad su trajali pregovori. Znate, naš narod i naši građani su zatrpani jednom propagandom da je sve zlo počelo 1999. A da sve što je usledilo posle toga desilo se samo na štetu Srbije. Znate, mi smo ipak, da kažemo u 2022. mi imamo određene stvari koje vidimo i koje osjećamo, a osjećamo, kao što je rekao i predsednik države, da nikome ne dugujemo ništa. I znamo, moramo podsjećati građane, da je Ruska federacija, na primjer, glasala za sve rezolucije Saveta bezbednosti koje su bile usmerene protiv SR Jugoslavije 90-ih. Da smo mi živjeli u jednoj zemlji koja jeste vodila ratove, da tako kažem, iako se nijedan rat nije desio na teritoriji te zemlje. Da smo mi imali prisilne mobilizacije po ulicama Beograda, ljudi koji su izbegli iz Krajine, na primjer. Da smo mi imali prisilne, dobrovoljne mobilizacije, čak i naših građana. Samim tim, ovde su se vraćali tokom 90-ih kovčezi sa ratišta, predsednik tadašnje države nije nijednom izrazio ni saučešće žrtvama tih ratova. A kamo li da se pokajao ili da je rekao ljudi, ajde da vodimo mirotvornu politiku? On je mnogo toga govorio, ali nekako je stalno propustio upravo to da kaže, e, hajde da vidimo kako da zaustavimo rat. Za razliku od toga, mi smo iz Srpskog pokreta obnove i ondašnjih partnera iz opozicije protestovali na ulicama, demonstrirali, borili se da se zaustavi rat, da se zaustavi krvoproliće. Predlagali da se usvoji plan Z4, na primjer, za Hrvatsku, odnosno za Krajinu. Tada bi Krajina imala daleko veći obim nezavisnosti, da tako kažem, unutar Hrvatske države, nego što to ima po vašim predlozima Kosovo i Metohija. Znate, državu u državu bi dobila po planu Z4. Jedino je Srpski pokret obnove, jedino je Vuk Drašković tada govorio, e, hajde ljudi, prihvatimo Z4. Umesto toga dobili smo šta? Oluju. I onda su patriote oni koji su podržavali Srbe da odbiju Z4, a izdajnici su oni koji su govorili, ljudi, dajte da spašavamo narod koji tamo živi. I zato sada, 2022. u sred Hrvatske, imate po popisu 3%
Srba, građana koji se izjašnjavaju kao Srbi i svaki popis će biti izgleda sve manje. Ne smemo tu da zaboravimo 2000. godine i našu vlast 2000. Naravno, to je sada posebna epizoda. Ona se degradirala od 12 godina. Koja je pričom o evropskim vrednostima u stvari zatrovala sve evropske vrednosti. Koja je izneverila sva očekivanja svih građana koji su bili za Evropu i evropsku Srbiju. Znači, pazite, mi smo, opet kažem, 10 godina za vreme Miloševićeve vlasti, mi smo protestovali i tražili evropsku Srbiju. 96. i 97. se dešavaju protesti u sred Beograda i svim drugim gradovima zbog lokalnih izbora. Pokradenih lokalnih izbora. Tada, u tim šetnjama, ljudi šetaju sa zastavama Srbije, sa zastavama Evropske unije. Tada, sa zastavama Sjedinjenih Američkih Država. Naravno, nama je najteže palo bombardovanje. Recimo i nama i Srpskog pokreta obnove su stradali ljudi u bombardovanju. Tada je lider Srpskog pokreta obnove bio i u saveznoj vladi. Jeste, i pokušavao da zaustavi to zlo. Do koje dobro? Tako da, zaista, mi nikada nismo bežali od toga da je to bila agresija, kao što je i rekao i kolega iz Srpske radikala. Nikada nismo bežali od toga da je to bilo bez, da kažemo, saglasnosti Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija izvedena akcija, ali ne možemo bežati od činjenice da je rezolucija 1244 usvojena glasom i Ruske federacije i svih tih zapadnih sila, vi ste to i rekli, ali u toj rezoluciji je prihvaćeno sve ono što smo odbili u Rambujevu. Znači, mi smo dobili bombe na glavu, mi smo dobili, po znacima navoda, da nam neko kaže čekajte, morate da se povučete sa teritorije Kosova i Metohije, morate da povučete sve svoje državne atribute sa te teritorije, pa ćemo onda da sednemo i da razgovaramo, ali ćete prethodno prihvatiti sve ono što ste odbili u Rambujevu. Znači, ko je normalan mogao da sebi dozvoli takav diplomatski javašluk da odbije dogovor u Rambujevu, a da Albanci ga prihvate? 1998. godine. To je poenta. Nisu Srbi sami pregovarali u Rambujevu. Nisu, Albanci su prihvatili. Nego su u pregovaračkom timu bili predstavnici Roma, Egipćana, Turaka, muslimana, kaže muslimane, ali tada nisu bili Bošnjaci. I ja sam neko ko je živo u Prizrenu i ovo me zaista pogađa kad slušam na ovaj način. Moj otac je otišao i 98. kad je bilo čišćenje ratova i 99. ne zato što je nekog mrzeo, nego zato što je bio spreman u Kovčegu da se vrati, da bi zaštitio mene, da bi ja mogao da nastavim svoju lozu i da ostanem na zemlji na kojoj je došao moj deda. To je pod jedan. Pod dva, nijednom Šiptaru u Prizrenu dlaka s glave nije falila. Kada je pala prva raketa na Prištinu te noći, prvi komšija Fazlija Bajrami je došao kod nas predveče i pitao mog oca, Srđa, ali mi da krenemo za Albaniju? A on mu je rekao, dok je tu srpska vojska i dok sam ja tu, neće vam dlaka s glave faliti. I u Prizrenu nijedan civil šiptarske nacionalnosti nije stradao ni pre bombardovanja, ni za vreme bombardovanja. A kada je ušao nemački KFOR tog 12. juna, na očigled nemačkog KFOR-a, kada su se Srbi povlačili u koloni iz centra Prizrena, Šiptari su prebijali Srbe i jednog zaklali na njihove oči, na što su nemački vojnici potpuno nemo to posmatrali sa opravdavanjem. Drugo, kada se desio, apsolutno sam se tu slažem, da je katastrofalno što smo prihvatili sporazum tada, rezolucije 1244 koje je potpisano, koje smo mi prihvatili Kumanovskog sporazuma, trebalo je da nastavimo do kraja, ali ne bi izdržali oni, bilo je pitanje trenutka. Pokušavali smo evo izlazi da je i Orbanu traženo od strane, ako se ne varam, rekao juče ili prekjuče, dobro, to je, govorimo o južnoj pokrajini, šta bi bilo sa Srbijom tada, da smo nastavili? Po Ukrajine bi bilo. Da uđu kopneno, oni su odbili. Ali ja sam ubeđen da ne bi... Vaš otac je hteo da brani vašu lozu i to je sasvim pokolno. Ali mi možda se objasnite, zašto je trebalo da umesto diplomatskog dogovora, kakav je bio, da izgine sva ostala Srbija? Zato što Zapad, kao ni sada, ne želi diplomatski dogovor. Federacija je želela. Zato što je želela, pa je ona podržala to. Znači, zato što i sada, evo, u 2022. godini, ja nisam čuo ni jednom, ja ne znam zašto vi sad na tome insistirate, ali ja ni jednom, evo, nisam čuo ruskog ambasadora da je nešto rekao protiv, ali čitam svaki dan i slušam i ambasadore Nemačke i Amerike i svih ostalih koji nam non stop kljucaju i govore, znači nisam ja to izmislio. Američki ambasador je rekao, zaboravite da je Kosovo Srbija. Da li je to rekao?
Da li je to rekao samo ministar? Ja vas pitam nešto drugo. Da li je nemački ambasador isto to rekao? Vi ste rekli da je to njihov zvanični stav i zvanična politika. Da li je logično da će zvaničnu politiku ambasador jedne zemlje zastupati? A Ruska federacija... Ruska federacija. Šta je zvanično u Ruskoj federaciji? Svaki put gde je mogla, uložila veto i nije dozvolila. Da li nije dozvolila? Ja da vas pitam nešto. Šta je Ruski ambasador? Ona je ulagala veto svaki put kad je njoj to odgovaralo. Svaki put kad je njoj to odgovaralo. Da li je to bio naš nacionalni interes? To ne mogu da garantujem. Nije zauđio Kosovo od nezavisne države UNESCO. Nije nama bio naš interes. Ne, ne govorimo o tome. Kažem kada je mogu. Ne, pričam. Znači, pričam od 2000. Ali UNESCO, pazite, UNESCO nije ušlo ne zbog ruskog veta, nego zato što države članice UNESCO nisu glasale. Nije baš tako. Ono što je činjenica, ambasador ruski je u sred Beograda izgovorio na jednoj, bivši ambasador ruski, ima li ovde Srba? Konuzin. Je li tako? Ima li ovde Srba? Na jednoj tribini javnoj, u sred Beograda, je on to prozivao građane Srbije. Zato što oni zastupaju više naše nacionalne interese nego mi sami. I sada, kada mi objektivno pokušamo da pogledamo, znači kada recimo američki ambasador saopšti svoj zvaničan stav, zvanične svoje politike, što mu je zadatak, da tako kažem, kao svakog ambasadora da saopšti šta je zvaničan stav te države koju predstavlja, da li to znači da kada ruski ambasador u sred Beograda drži predavanje, da tako kažem, građanima Srbije i ispituje i propituje i pita gde su Srbi i da li oni hoće da brane, da li je to pritisak svoj vrsni? Da li je to na kraju nepoštovanje diplomatskih protokola i pravila? I da li je to nešto o čemu mi moramo da vodimo računa da budemo nezavisna zemlja? U tom trenutku, setite se, samo evo kroz dve rečenice i završavam. Tada je oni koji su bili na vlasti u Srbiji podnosili određene inicijative koje nas sada skupo koštaju. Poput toga... Može samo jedno pitanje da bi nas gledalci dobro razumeli. Po koju cenu i koje su cene i da li nam odgovaraju zapravo svi uslovi i sve stvari koje se događaju u Evropskoj uniji? To sam pitala zbog toga što je poslednja neka vest koja je onako malo izazvala buru reakcija na društvenim mrežama i na portalima je da je u Nemačkoj otvoren gej vrtić. Odnosno LGBT. Pa da, nemojmo stvarno relativizovati. Pa evo, samo jel nam sve odgovara? Naravno, potpuni nonsens. Iz Evropske unije, ili ne? Ma ne, pazite, siguran sam da će u mnogim zemljama Evropske unije, evo vidimo i rezultate izbora u Italiji, vidimo neke stvari koje se dešavaju. Nije Evropska unija, upravo u tome i jeste stvar, nije Evropska unija ono što se plasira preko portala i, da tako kažem, javnog diskursa u sred Srbije. Evropska unija je institucionalni vid objedinjavanja država Evrope. Znači, mi moramo zaista da vidimo šta je ono što nam odgovara, šta je ono što nam ne odgovara. Verujem, kažem, da kao i u Mađarskoj neke stvari se ne primenjuju, one koje se primenjuju nekim drugim zemljama. To su vrednosti tih zemalja, nisu cele Evrope. Hvala vam puno, to je samo bilo pitanje. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa.